tako materinu, evo. Riknuću jebeš mi, riknuću gotovo. Sve puca Šumadija, puca Srbija, sve puca. Tetka, sve kuvam, pevušim i skakućem. Pesma leči dušu. Hajde i vi sa mnom. Halo? Dobro jutro, izvolite. Pa, htjela sam da pitam nešto advokatice. Izvolite, slušam vam. Hvala vam mnogo što ste se javili. Imamo nekih tehničkih problema, mi ne čujemo ovde u studiju ništa. Hoću da vidim kako će da se snađu bez mene. Hoću da se provedem kao nikad u životu. Hoću da ludujem. Nema ništa da brineš, Pako, i se krećemo na turu tragom vinske mušice. Ajde, Pićuđe. Male, si spremna, idemo da lupujemo. Ja znam, sve u redu, samo da uzmem tašnu. Malo si pila. Malo. Kokoško. Skote. Janduro. Kravo! Fuksa jedna. Kalaštuj! Kad ostanem sama kad ostanem sama. Otpjevaj svoju najdražu pjesmu. Bravo, Vu, to tebi baš super. Jako sam se razveselila kad je mama ušla u prostoriju. Ona je isto s nama počela pjevati. Šabada,